veče, draga moja braća, Srbi i sestre Srpkinje. Ovde je Aleksandar Dimitrijević, evo javim vam se iz studija Fronta 69, mog prijatelja Dragana Petrušića. Dobio sam najzad priliku i šansu o kojoj se već dugo dogovaramo. Dragan i ja ispred Skupštine smo se viđali skoro svako veče sa ostalim ustavobraniteljima i svim drugim rodoljubima koji su se tamo okupljali. I evo sada je došao zaista, ja mislim, pravi trenutak da iznesem jednu veliku istinu o ovome svemu što se događa. Prvo, tako dobar smo napravili moj prijatelj Dragan i ja, da u prvom delu ispričamo sve u vezi ovih sadašnjih aktualnih stvari, znači ono što se aktualno dešava. A da u drugom delu emisije, da vam kažem u vezi ratnih reparacija, ja sam predsednik Udruženja za naplatu ratnih šteta, Aleksandar Dimitrijević. Po vokaciji sam ekonomista, tonski snimatelj i tako dalje, radio sam i u audio-video studijima, evo kolega mi je sad Dragan, tako da malo smo razgovarali oko tehnike i oko prenosa i tako. Ali eto, ukratko da vam kažem, povod za ovo moje današnje obraćanje je aktualna situacija koja zaista ni na koji način se ne uklapa u srpsku istoriju, u srpski renome, u srpsku zaostavštinu jednostavno naših predaka, jer mi nismo oni koji gube, mi nismo oni koji se ne bore, mi nismo oni koji puštaju da nam decu vakcinišu satanisti, da nam uništavaju, ubijaju. Mi nismo oni koji ćemo da dozvolimo teror. Nažalost, ja trpim lakše, moram da priznam, lakše oblike još uvek terora, mada su pokušali tri puta atentat na mene, zadnji put su mi isekli kočnice na autu, valjda u nadi da ću negde da izginem sa autom ili šta ja znam već šta. Ja sam već nekoliko puta izlazio u javnost i govorio sam o tim dogodovštinama, šta mi se sve dešava, jer zaista, verujte, posle 8 godina to dosadi. Znači, 8 dana bi nekome verovatno dosadilo, pa bi napravio neki eksces, verovatno napravio bi ili neku tuču, ili neki kriminal, ili nešto, ali verujte, ja za svojih 50 godina nikakav kriminal nisam napravio, hvala Bogu, Bog me je sačuvao. Mada sam imao jednu prijavu, potpuno neosnovanu, da sam navodno falsifikovao tablice na autu, što uopšte nije tačno. Stavio sam samo po nagovoru jednog komšije tablice da me ne bi stalno jurila komunalna policija kad mi auto nije registrovan, a objasnit ću vam u razgovoru dalje i zašto nisam registrovao auto. Stavio sam ukratko tablice, samo jednu tablicu i to sklonjeno do zida, uopšte se nije videla, ali je neko očigledno to znao, dojavio policiji i ja sam za to bio odgovoran, tako da su me, verovali ne, otišao sam kod krivičnog sudije Marija, ne znam tačno prezime, u Palati pravde, prerenoviranje. I tamo sam bio osuđen, verovali i ne, na zoološki vrt. Neko će se nasmijati i reći kako na zoološki vrt, to je meni bilo malo čudno i nelogično, nisam baš toliko majmunolik. Ali ta sudija Marija mi je rekla da mora da me osudi. Znači, čim sam pristupio suđenju, ja sam odmah priznao zločin, nisam priznao falsifikat jer zaista ne falsifikujem nikakve ispere, ne bavim se falsifikatom. Samo sam stavio eto tu tablicu na auto da me više ne bi ganjali i proganjali iz komunalne inspekcije Zvezdara i gradske i tako dalje, pošto nisam mogao da registrujem, kažem, auto. I ta sudija mi je rekla da jednostavno ona mora da me kazni. Sad, da li će manje ili više, o tome možemo da diskutujemo, ali mi je predložila u startu da ne moram ja sad odmah da rešavam celo to pitanje, znači, oko presude i tako dalje, znači, da to ne mora da bude izvršna presuda pravosnažna, nego da mogu jednostavno da se žalim preko advokata i tako dalje. Ja sam im u startu rekao, to je bilo pre jedno 3-4 godine, ja sam im u startu rekao da ne radim nigde, da mi je ustavno pravo, zagarantovano ustavno pravo na rad i na pravednu zaradu uskraćeno, da ja nemam pravo da radim već 15. godina skoro i da mi je udruženje, čiji sam predsednik poslednjih 20 godina, udruženje za naplatu ratnih šteta, takođe izbrisano iz APR-a, iz Agencije za privredne registre Srbije. Bez ikakvog ustavnog i pravnog osnova. Tu se govorilo navodno o nekim preregistracijama udruženja i tako dalje, ali mi je advokat objasnio da, s obzirom da se moje udruženje, da je totalno neprofitno udruženje, da u poslednjih 20 godina ne naplaćujemo nikakve članarine, imamo blizu 34.000 članova, to je negde, tačno mogu da vam kažem, 33.857, čini mi se da je bilo tačno. Jednostavno, ja predstavljam te ljude,
a to mi je onemogućeno, znači samim tim evo mogu da vam pokažem svoje rešenje kojim sam, znači, upisan u APR, to jest u, evo, Dragan će da pomogne malo, ovo da se pogleda tačno. Ja sam, znači, taj Aleksandar Dimitrijević, predsednik Udruženja za naplatu ratnih šteta Beograd. Nastavljam rad, veliki rad i trud jednog velikog borca, gospodina Čedomira Nešića, koji je to udruženje još krajem 40. godine, početkom 50. registrovao u vreme Tita još. Ja tad još nisam normalno bio rođen, ali moj otac je bio jedan od učesnika i drugog svetskog rata, partizanskog otpora i tako dalje. On je i sarađivao sa gospodinom Nešićem, tako da sam ja dobio amanet od mog pokojnog oca Miloja, da koliko bude mogao u svakom slučaju, prvo za svoju porodicu, za sebe lično, za svoju porodicu, familiju, da učinim što mogu, znači da se naplate te pravedne ratne reparacije koje sada već datiraju od 1918. godine, znači, to jest i od 14. početka Prvog svetskog rata. To je za prvi, za drugi svetski rat. Tako pričat ćemo o tome, kažem, u drugom delu emisije, nadam se. Ali da povežem s ovim prvim delom, kažem, ja sam, verovali ne, od te sudije Marije osuđen da 7 dana pomažem u premeštanju arhive Zološkog vrta. U upravnoj zgradi Zološkog vrta u Beogradu sam radio, fizikalisao, zato što mi je prvo ponudila neke druge teže poslove, pošto sam je rekao da sam i zdravstveno popustio u poslednjih 15-20 godina kako traje ovaj teror i progon nad mnom. To je počelo, znači, od Borisa Tadića i ranije, znači, nešto, čak i od Đinđića, mada sam ja 3 meseca pre odlaska Đinđića sa ovog sveta razgovarao sa njim. Izgleda sam ostavio jak utisak na njega jer sam insistirao da se naplati 10.000 milijardi dolara ili 10 trilijona dolara ratnih reparacija koje su do 2000. godine valorizovane i preračunate, i to je, znači, taj dug, uključujući delimično i NATO bombardovanje i čak štete koje su napravljene na Kosovu. Ali svakako ne sve, jer se kasnije saznavalo, evo tek danas posle 21 godinu od bombardovanja dolazimo do toga da su takve štete napravljene nad Srbijom, nad srpskim narodom, da je izvršen genocid, jedan mnogo strašniji i veći genocid koji tek sada, posle 20 godina, dolazi na naplatu, a to je nešto najstrašnije što je moglo da snađe Srbe, verite, to je ono što ni Otto von Bismarck i ranije, da ne idemo od Karla Velikog, toliko da ne idemo u istoriju, ali da kažem, svi ovi kasniji koji su došli, i Hitler i tako dalje, Adolf Hitler, oni nisu mogli da naprave taj genocid, nisu mogli da ga dovrše, ali očigledno da njegova ćerka Angela Hitler Merkel, za koju sada CIA i FBI i FSB i Putin daju dokaze da je dokazano, da je uređena DNK i da je ona zaista dokazano ćerka Adolfa Hitlera. Eto, nažalost, imamo tu veliku nesreću da smo dozvolili da jedan veleizdajnik i, mogu slobodno da kažem, nelegitimni, nelegalni predsednik, čovjek koji sam sebe zove predsednik, to znači, on je homoseksualac, LGBT, koliko sam ja shvatio, imamo i dokumentaciju neku iz policije koju je Šešelj u to vreme zaustavio negde pre 15-20 godina, da se ne širi to ko je Aleksandar Vučić, musliju, a vidite da on ne sme da izađe u javnost, ja sam ga prozvao na mom vatrenom govoru 13. juna, prvi jedini govor koji sam održao ispred Skupštine Srbije, ja sam tu prozvao Vučića, možete to pogledati slobodno, imate na snimku Nataše Kovačević iz Dostavnih Srbije ili još par ljudi koji su to snimali. Ja sam to postavljao i na grupi, Facebook grupi Nemačke ratne reparacije za Srbe i za Srbiju i na svom Facebook profilu, i prvom koji je totalno sklonjen, 7 godina sam imao taj profil, on je sklonjen sa Facebooka, nema ga više nigde, i na ovom drugom profilu takođe, evo pre, gledam na svakih 10-15 dana da objavim ponovo taj snimak da može da se vidi, da može srpska javnost da pogleda, jer ja mislim da sam tu iznao zaista bit i srž problema. Nemci pokušavaju na svaki način, ne mogu da se ograničim opet samo na to da su to Nemci, pokušavaju na svaki način nacicionisti, to su u stvari neofašisti i neonacisti, Četvrtog Rajha, koji je direktno iznikao iz Trećeg Rajha od 1945. godine kada je Hitler pobegao u Argentinu i sa Ante Pavelićem i sa Martinom Bormanom osnovao Četvrti Rajh u kome, nažalost, mi danas živimo.
Oni su očigledno doneli tada odluku da srpski narod potpuno nestane sa lica ovog sveta i ove planete, jer smo im se zaista onako debelo smo se zadužili time što smo ih pobeđivali neplanirano u dva svetska rata. Oni su videli ko su Srbi, oni su videli da su Srbi totalno nepokoran narod, zato je Heinrich Himmler i naredio pred gaženje, onako brutalno gaženje Srba i Srbije, on je naredio da se Srbi prvo pokore, da se ponize na svaki način i da se tek onda pristupi uništavanju Srba, jer će tako najjednostavnije to biti obavljeno. Ali vidite, Srbi se ne daju. Srbi, pored toga što su navodno ili na očigled malo poklekli, Srbi se neće dati, jednostavno Srbi imaju svoj Božji gen, Božju iskru u svojoj DNK, naučno dokazano R1A1, koja je i do dan danas uspela da se zadrži u više od 75% srpskog DNK, jedino znači na svetu. Mi smo jedini uspeli da sačuvamo R1A1 Božju iskru i Božju substancu, koja nas potpuno odvaja i dokazuje da su Srbi zaista arijevski narod. Verovali ne, to na kraju kažem, može i da se naučno utvrdi, da se dokaže, što je već činjenica. Tako da, eto da se vratim na ovaj moj lični problem. Mene proganjaju već godinama. Ne znaju više kako, jer vide da ne mogu da me natiraju da nikoga udarim, da nikoga povredim, da nikoga, što ja znam, možda i ubijem u samoodbrani ili tako. Ali ja sve to izbjegavam maksimalno, znači čuvam se i sklanjam se kao pretpostavljeni milioni Srba koji me možda sada gledaju ovde u Srbiji, a pretpostavljam možda i stotine hiljade ili milioni Srba koji su pobjegli odavde, koji su baš zbog toga što više nisu mogli da istrpe teror, jer verujte, ovo je peglanje živaca 8 godina, to nije 8 dana. Hajde 8 sati ili 8 dana možda će neko i da izdrži, pa će da kaže dosta je bilo. Ali verujte, evo ja sad posle 8 godina najzad kažem, zaista je prvi i zadnji put Vučiću se obraćam, veleizdajniče, nikada više neće sebi dozvoliti takav teror koji ti radiš. Ni tebi, ni drugome. To što si uradio sa Srbima, odgovarat ćeš kad tad, prvo pred narodom, pred narodnim prekim sudom pravde, a onda ćeš pred Bogom da odgovoriš. Da sam na tvojom mestu, ja bi mnogo više brinuo o ovoj drugoj strani tvoje odgovornosti, to gde ćeš biti odgovoran pred Bogom, a za Srbe, Srbi su navikli na tebe, pa će možda biti i blagi. Možda te neće odmah staviti na vešala, možda te neće staviti pod giljotinu, ali ćeš sigurno ići u zatvor. To ti je obezbeđeno mesto, vidjet ćemo gde i kako, ali ti je prvenstveno obezbeđeno mesto u zatvoru, da se tačno vidi gde si ti to pokrao i potrošio, ili sačuvao, ili sakrio 50 milijardi dolara. Gde su onih prethodnih Miloševićevih 50 milijardi? A gde je još 250, 300 milijardi? Pa kaže, ukupno, znači od Tita na ovoma, ukupno nekih 500, pa čak do 700 milijardi dolara koje su iznete iz Srbije, iz bivše Jugoslavije, pa onda i Srbije. I vidiš, tvoja je odgovornost direktna. I za te ranije krađe, jer si ti sakrivao Labusa, ti si sakrivao Dinkića, ti si sakrivao Božu Gulikožu Đelića, zalazit će da ne pričam i sve ostale. Tako da ti si najviše odgovoran, a za to što si radio sa Angelom Hitler Merkel, sa Sorošem, kakav si genocid planirao i šta si ovom narodu radio tokom proteklih 8 godina, paklenih 8 godina, kako si nam satro totalno sve, privredu, industriju, odbranu, sve, da ne pominjem, preskočit ću sigurno neku oblast, institucije koje su u Srbiji, sve si to satro i zatro. Odbranu sam pomenuo, znači dao si čoveku koji nije oslužio vojsku, nego neki kurs, valjda od 10-15 dana, ili tako, on tamo ide i predaje raport NATO generalima, ili tako. A naši oficiri, srpski oficir, se postrojava pred NATO generalom i salutira, ili da? E pa takvu sramotu ti Srbi nikada neće oprostiti. Znači za to ćeš morati da odgovaraš i moralno, i materijalno, i na svaki drugi način, a kažem, posle toga, kakva god presuda Narodnog suda bude, ti ćeš onda ići i na Božji sud. E, tamo ćeš morati sam da se braniš i sam da razmišljaš o posledicama svog satanističkog delovanja na Srbi na Srbiji. To što je tebe Angela Hitler Merkel ili Soroš ili Blair ili neko drugi naterao na to, to ti uopšte ne umanjuje ni na koji način
tvoju odgovornost, niti odgovornost tvojih satrapa, tvojih zamenika, od Siniše Malog, Ane Brnabić, znači očigledno ustaškog doglavnika koji je postavljen da nas satri, da nas zatre ovde, je li tako? Pa svi ostali, znači ova Zorka Koridorka, je li tako, koja kupuje stanove, kuće i tako dalje u Londonu za svoju decu, ili za svog sina, ne znam koliko deca ima, ali bez obzira. Znači ona se razbacuje dok narod skuplja po kantama ide i hrane se stotine hiljada sada već po Srbiji. Da ne kažem da će uskoro biti i milioni, znači to je zbog toga što si uništio socijalnu politiku u Srbiji. Socijala više u Srbiji ne postoji. Nema više nikakve pomoći međusobne, nema nikakvog ujedinjenja i sadejstva na kome smo vekovima održavali ovaj narod i ovu državu i privredu našu i sve ostalo. Znači, jedni smo drugima pomagali. A šta si ti uradio? Ti si to sve razbio. Potpuno je razumljivo zašto. Potpuno je razumljivo da si ti možda jednim delom na to i nateran, možda ne bi išao u te krajnosti. Ali postoji ova druga sumnja, znači, crv sumnje postoji da si ti u stvari Aleksandre Musliju, sin Fahri Musliju. Znači, ajde da vidimo da se uradi taj DNK tvoj, pa da vidimo da li si ti zaista sin Fahri Musliju ili si je Aleksandar Vučić, Anđelko sin i tvoje majke Anđeline, ili tako, ili Anđele. Ali da se to utvrdi. To si treba odmah da pokažeš crno na belo, znači kad si došao na vlast, da kažeš, evo ljudi, ja sam Srbin, srpskog sam roda, poreklom iz Bosne, preko oca, poreklom iz Vojvodine, preko majke. Ja ću da radim zaista u najboljem interesu ove države, ovog naroda, baš onako kako si položio zakletvu kada si trebao da postaneš predsednik Srba, a ne terminator Srba. Tebi je ukazano poverenje ovog naroda, bez obzira da li je to većinsko ili manjinsko u ovom trenutku, jer si uspeo svojom prevarom da preuzmeš ogromnu većinu, a evo možemo i da dokažemo, jer mi smo, ja sam kao jedan od osnivača Dostojnih Srbije, učestvovao u kreiranju optužnice protiv tebe, znači protiv Aleksandra Vučića, protiv kompletne mafije SNS-a, i prethodno SPS-a, i prethodno DS-a, i svih onih, znači, koji su radili protiv interesa Srba i Srbije. I mi smo to već krajem, evo sad će biti, ja mislim, tri godine, krajem 2018. godine, smo predali u Katanići u 15 te optužnice za preko 500 kriminalaca najgore vrste. Na prvom mestu si ti normalno, ti si veleizdajnik. I kao veleizdajnik, i to višestruki veleizdajnik, takvo mišljenje ne dajem samo ja, nego pravni, doktori pravnih nauka, profesor Kosta Čavoški je to isticao više puta, i da ne nabrajam ko sve još, znači svi su te jasno i javno prozvali da si veleizdajnik. Evo ja te veleizdajniče prozivam da odmah po hitnom postupku podneseš ostavku da ne bi ovaj narod izmrcvaljeni, znači koji je devastiran tvojim zulumom, tvojim terorom proteklih 8 ili 10 godina, da ne kažem i 20 godina, da odmah obustaviš teror nad ovim narodom. Jer će ti kad tad biti suđen. Onaj Boži sud ti ne gine, znači ti si i tako u pakuli gore ćeš sve dok bude postojalo sveta i vek. To je nešto što ti ne gine. Ali, da bi spasio malo i svoju dušu, ako ostane nešto od nje, da ti lakše padne taj pakao i da malo spaseš ovaj srpski narod, da ne izazivaš krvoproliće, koje je neminovno očigledno jer si posvađao našu policiju, pazi, našu vojsku, naše pravosuđe. Mi smo imali do pre 40 godina pravosuđe. Evo, svi to mogu koji su živjeli, koji su malo stariji od mene, ili tu moje godište oko 50 godina, svi to mogu da posvedoče da zaista pre 55-60 godina u Srbiji i Jugoslaviji, ondašnjoj SFRJ Jugoslaviji, je postojalo pravosuđe i ljudi su zaista u sudstvu i u pravosuđu radili svoj posao potpuno pošteno i niko na njih nije mogao da vrši uticaj. Dobro, sad neću da ulazim u te rasprave oko Tita, Titove diktature i tako dalje, to je opet jedna posebna oblast, da ne otvorimo toliko duboko, ali kažem, negde od sredine, recimo 75. godine, sredine 70. prošle veka, a naročito od 80. kad je Tito već umro, i kad je takozvana demokratija trebala da ulazi na mala vrata u Jugoslaviju, a u stvari je ušla nacionalistička, fašizoidna diktatura, i to ne baš na mala vrata, nego sve više i više. Znači, očigledno da je namera bila
upravo tada se ponovo genocidno osveti srpskom narodu za neplanirano izgubljeni prvi i drugi svetski rat. E, zbog toga su nas, ne samo da nam nisu vratili ratne reparacije za te prošle ratove, nego su nas i bombardovali 99. godine, da bi nam pokazali na moje uporno insistiranje, insistiranje mojih kolega, preko 33 udruženja je bilo u tadašnjoj SFRJ i mi smo zajedno ušli u zajednicu udruženja za naplatu ratnih šteta 2000. godine, pokojnička Čeda Nešić je tada još uvijek bio živ, i oformili smo zajednicu koju su preuzeli nemački BND agenti Dragan Novović i Slaviša Mrdaković. Oni su zbog toga, zbog svojih zloupotreba, jer su podigli neke kredite na osnovu garancija te zajednice, naše zajednice, kod Cepter banke, kod Filipa Ceptera, su uspeli da naprave neke dilove, da podignu kredite koje kasnije nikada nisu ni vratili, i za to su bili privedeni sudu. Da li su osuđeni, ja ni dan danas ne mogu da znam, jer na sva moja insistiranja da mi se pošilje izvešta iz suda, da li su oni procesuirani, znam da su procesuirani, da li su osuđeni pravosnažno, očigledno da ne mogu da dobijem taj izvešta, niti mogu da saznam, znači da ih neko brani. Neko ih direktno iz Nemačke pod štitom Angele Hitler, Merkel, Šredera i svih ostalih, znači dušmana Srba, štiti, tako da očigledno te sudske presude i ostalo, znači što povlače presude, neće biti ispunjeno u njihovom slučaju, jer rade za BND. A vidite, u mom slučaju je potpuno druga priča. Ja, pošto se bavim bez jednog dinara, marke, eura, franka, jena, bilo čega da ne pominjem, bez pare jedne jedine, već 32 godine lično ovim pitanjem ratnih reparacija, potpuno sam prepušten stihiji organizovanog kriminala, korupcije, mafije i terora novog svetskog poretka Četvrtog rajha, koji smo malo prepomenuli. Počeli su tako što su mi bušili gume. 38 guma na mom vozilu je izbušeno, pravdi Boga, nisam imao pojma zašto. Na tom parkingu ispred moje zgrade, gde parkiram auto, već gde sam parkirao 28 godina auto, tu mi je izbušeno nekih 17-18 guma, možda i 20-ak. I onda, kada sam išao da prijavljam to u policiju, svaki put kad se to desi, ja odem u policijsku stanicu koja je tu u blizinu, nepunih 700-800 metara prečicom ili kilometar, ja odem i prijavim, znači ukupno sam imao 48 prijava do skoro u policijskoj stanici Mirjevo i u policijskoj stanici Zvezdara, na koje niko nije reagovao godinama, 8 godina. Ali su mi dobronamerno govorili ti ljudi, policajci, zaista, moram da kažem, vrlo su bili ljubazni, saslušali su me, napravili zapisnik, zaveli to, ranije sam čak i dobijao kopiju tog zapisnika, ali od pre 3-4 godine nema više kopija, rekli su mi da to mora poseban zahtev da se piše, da se ide u glavnu stanicu policije Zvezdara i da se navodno to tamo kroz neku proceduru dobija, što meni više zaista nije ni na kraj pameti, jer ja kažem, znači, pred Bogom sam čist i znam da sam do sada predao 49 ukupno, ne 48, nego ukupno 49, još jednu prijavu, kada sam prijavio jednog, ne znam, to je nastojnik ili upravnik zgrade, koji je izgleda namešten pod Vučićevim vodstvom i komandom, da me satire, da me zatire, znači to nije paranoja, to što ja možda da imam paranoju, ne znači da mi neko ne radi od glavi, ali tako, ali hoću stranu na šalu da kažem, da eto dok mi je auto tu stajao, meni su stalno bušene gume ispred zgrade, pa mi onda sa satelitske antene, prvo je sečen jedan kabel, nisu mi dali da imam niti internet, niti satelitsku televiziju, niti bilo šta slično, pa su mi na kraju ukrali taj LNB, znači onaj prijemnik za satelitsku antenu, pa sam onda imao problem i sa mnogim drugim stvarima, ali eto, imao sam eto i te vrste problema, pa onda i video nadzor koji smo imali u zgradi je uklonjen, pa je taj, ja mogu slobodno kažem njegovo ime, pošto je zaista jedan nerehabilitovani kriminalac, ime mu je Ivan, kako mu beše pravo prezime, jer on ima dva prezime, on stalno kao kriminalac, nerehabilitovani kriminalac i pripadnik automafije, koji je umesto 7 godina robio, odslužio samo 3 godine i posle toga je očigledno pušten da mene maltretira, jer zna, u stvari znaju ti koji su ga tu izvadili iz zatvora,
da sam ja predsjednik udruženja za naplatu ratnih šteta, da se potpuno volonterski i besplatno, nisam naplatio, kažem, ni od kog nikada, ni jedan dinar, da se bavim ratnim reparacijama. I onda su hteli tako da me ućutkaju što će da mi postave tog hausfirera, koji me na svaki način maltretira. Evo sad ću vam objasniti ukratko kako. Prvo, kažem što mi je bušio gume, ali to manje više. Onda mi je izgrebao cijel auto. Napravio mi je štetu samo na farbi od preko 2.500 eura, jer je to metalik farba. Radi se o starom Mercedesu, 126-ica stara, ali to su u to vreme, 90. godine, kada je napravljen, bili najbolji automobili. Bukvalno je bio konkurent Rolls-Royce Silver Spirit ili Silver Spur. Kažu da su se Nemci prevrali kad su pravili taj auto, da su ga napravili suviše dobro i onda su sve sledeće generacije, od Slona pa nadalje, S klase, bivale sve više digitalizovani automobili, a sve manje ručni rad i kvalitetan metal i sve ostalo obrada koji je zaista krasio samo taj model na kraju. E vidite, taj Ivan Deljanin, sad sam se setio prezimena, Ivan Deljanin, to mu je pravo prezime, međutim, on je kasnije promenio prezime u Agatonović. Znači, on se sada preziva Ivan Agatonović, to mu je valjda neko devojačko prezime, valjda se nije ni ženio, ni odavao, koliko ja znam, ali je preuzeo prezime od očuha i bukvalno taj čovek me teroriše evo već godinama. Znači, malo mu je bilo što je isekao i bušio te gume. Malo mu je bilo što me prijavljivao stalno komunalnoj inspekciji, da dolaze stalno da mi pišu kazne. Pa je onda malo bilo i to što ga je žena videla, komšinica jedna, kada je razbio moj migavac. Ja mi te snimke mogu da pokažem. Tri fara su mi takođe razbijane tu ispred zgrade. Svaki far postojao. Dve šofer šajbne, svaka opet, to su ona prednja vetrobranska stakla na autu, svaka po 500 evra, to je 1000 evra. Pa štopaljke nazad, četiri štopaljki, pa šest migavaca. Pa da ne nabrijam, znači tolika mi je šteta godina napravljena na tom autu, ja sam to stalno išao i uporno prijavljivo policiji, nadajući se da kada već plaćamo svi mi, ja sam lojalan građanin bivše Jugoslavije, jedne i druge, pa sam lojalan građanin i ove Srbije. I stalno sam plaćao porez u nadi da ću biti zaštićen, kako u pravosuđu, tako u policiji, tako i u ratovima. Ako dođe do rata, vojska je tu, plaćamo vojsku, je li tako? Svaki taj vojnik ili oficir, koji je danas možda i u penziji, treba da stavi prst na čelo, za razliku od ovog našeg Dragana, koji se aktivno i stalno angažuje. Gospodin Dragan Petrušić, treba da vam bude uzor, gospodo generali, ili pukovnici, ili kapetani, da ne kažemo desetara pa najviše, treba da vam bude uzor zbog toga što se aktivno bavi brigom za ovaj narod, aktivno ide i snima, i aktivno poziva narod, znači da se svi zajedničkim snagama objedinimo, da budemo svi kao jedan, ali da ne završimo ispod šljive, kao što je to plan satanista Angele Hitler Merkel i Četvrtog Rajha, nego da zaista budemo pravi Srbi, da se ujedinimo i da se odbranimo od svakog zla, ne samo da se odbranimo, da smo mi pokazali jedinstvo i da smo pokazali zaista volju i snagu, jer smo četvrta armija u Evropi. Mi smo imali tu snagu da je samo Slobodan Milošević udario šakom o sto kada su mu Amerikanci dali 7 dana da reši krizu razdvajanja Slovenije i Hrvatske, da je udario šakom o sto i da je rekao ne može dalje, ne može raspad Jugoslavije. To bi se tako rešilo, znači to bi prošlo kao jedan neuspeli državni udar i tu bi bio kraj. Ali vidite, on je dozvolio i Hadijević i svi ovi ostali koji su bili u tom tadašnjem predsjedništvu, naročito ovaj ustaša Stipe Mesić koji sada pokušava navodno da kaže kako su Srbi najviše stradali, da se ulaguje sa najgorom namerom u stvari da Srbe satre i zatre. Jer jednom ustaša, uvek ustaša. Usreša ili ustaša, kako hoćete. Ja ih zovem usreša, pravo vam kažem, jer oni da su ljudi, oni se nikada ne bi cepali od srpskog jezgra, od srpskog drveta, nastanka i postanka, nego su dozvolili da ih Vatikan pokrsti, da ih pokatoliči, isto kao ovi drugi naši koji su otišli u islam. Ne zna se šta je crnji i šta je gore. A zašto? Bar zbog toga da bi se oslabila srpska jaka struktura, ono što nam je od Boga dato, ta Božja iskra. Ali oni, svi ti satanisti koji to rade, znaju da je srpski DNK i Božja iskra R1A1 neuništiva.
da to ne mogu da unište, ma koliko pokušavali, da mogu na kraju krajeva, ako smo baš toliki baksuzi i toliki ludaci, moram da kažem, to je vrlo jaka reč, ali to samo ludaci mogu da dozvole da od onakvog naroda, pazite, nas je sad trebalo da bude preko 65, 6, 7 miliona. Mi smo imali preko 56 miliona žrtava, nedužnih žrtava koje su stradale u Prvom, Drugom svetskom ratu, nešto i pre toga, znači od Turaka novamo u tim balkanskim ratovima, pa eto, posle toga vidimo šta nam se dešava, nastavlja se genocid. To je nešto što ne sme da se dozvoli. Nikakve vakcinacije, nikakve prvo i prvo maske. Kakve maske? Pazite, šta će nama maske kada je dokazano da nas ubijaju bojnim otrovima, sarinom, raznim drugim, da ne nabrajam. Pustite očigledno jednu malu koncentraciju, da li iz chemtrailsa, da li iz automobila, vidite kako su zapršivali do skoro protiv komaraca. Pustite, znači, jednu malu količinu, dovoljno je da se zarazi 10-20 ljudi, strpa ih odmah čim dobiju temperaturu normalno ili pod zračenje 5G mreže, kao što smo to lepo objasnili pri skupštini šta se dešava. Znači, oni su očigledno naša načina kako će da vode specijalni rat četvrte generacije protiv Srba. Znači, to je vrlo podlo, odvratno, ali vrlo maliciozno i učinjeno tako da se vlasti ne doseti, to je da se Srbi ne doseti. Ali Srbi znaju, Srbi imaju kvantnju i Srbi vrlo brzo kapiraju šta nam se radi i kako nam se radi o glavi. Jednostavno ne smemo, ljudi, da dozvolimo da nam niko nameće na silu maske, jer dokazano je da virus COVID-19 ne postoji. Postoji zračenje 5G mrežom ili postoji ovo što sam malo pre pomenuo, bojni otrovi koji su pušteni da bi ljude zarazili ili da bi smanjili otpornost organizma, taj urođeni jaki imunitet R1A1 koji mi imamo, ali oni sad udaraju sa svih strana da bi nam to uništili ili urnisali. A na prvom mestu ide strah. Kada vam probude strah i kada vi pomislite samo, dovoljna je pomisao, da kažete, pa evo sad, šta ćemo, ako izađemo na ulicu, dobit ćemo neki virus koji može da nas ubije. Ili kažete, pa bolje jedno dete zaštiti maskom kad krene u prvi razred osnovne škole, neka se ono malo guši, ništa mu neće biti, ali bar neće dobiti smrtonosni virus. E, vidite, tu najviše grešite. Time ste baš tom maskom ste svom detetu zapečatili sudbinu. Znači, to je mali organizam, šta je to dete od 6, 7, 8 godina, čiji organizam treba da se razvija, a vi mu zatvorite dotok kiseonika. Pa onda pustite još na ulicu gde sve vrvi od 5G mreže. Pogledajte malo, umjesto da radi onako kako je bio dogovor, navodno u Vašingtonu i pod potpisanje, dogovor da se ukidaju Huawei 5G mreže po Srbiji i po Beogradu, evo pogledajte šta se dešava. Ja isto mogu da vam pokažem u svaku dobu, dan i noći, ja to kačem stalno na Facebook, zato mi blokiraju, zato mi cenzurišu. Možete slobodno da vidite kako niču nove antene 5G mreže. Zašto? Zato što je Trump očigledno u istoj igri sa prethodnicima od Busha, Clintona, Soroša, Angela Hitler, Merkel, znači to je ta ista firma novog svetskog poretka, nacicionista i fašiznoidnih ludaka koji hoće da sprovedu njihovu nacicionističku agendu 21, to jest masovnu depopulaciju kompletnog svetskog stanovništva, što je totalni nonsens, znači to niko normalan ne bi pomislio, ali očigledno da sada dolaze na red oni ludaci kao Hitler, pa se isto to sad vraća nazad, vidite šta nam radi ovaj Bill Gates. Znači on sad, veliki stručnjak za kompjutere, pokušava da postane odjednom i veliki stručnjak za medicinu, tako da nam on nametne neke vakcine. Ja još jednom apelujem na sve vas koji ste roditelji, nemojte slučajno da dozvolite da vam decu vakcinišu. Ni pod razno, zašto bi bili toliko ludi? Bez obzira, ja znam da ima stručnjaka koji su da kažu, pa eto, nije dokazano da baš svaka vakcina ubija, mnoge vakcine su pomogle, mnoga deca su se tako spasla od paralize, od tako dečje paralize. Juče je bio, uzgled budi rečeno, taj dan, svetski dan borbe protiv paralize. Ja znam da će biti i takvih komentara, ali molim vas, pogledajte malo dublje šta se sve objavljuje na svim svetskim medijima, znači na prvom mjestu na internetu normalno. Pogledajte šta FBI na kraju kraja objavljuje, pogledajte šta Trump objavljuje, zašto je Trump zaustavio totalno vakcinaciju u Americi. Znači evo čak i sad, posle ove navodne korone, oni
kaže da je bio, da je imao taj virus korona, da je to pobedio, ali ja vam garantujem, ja vam potpisujem šta god hoćete, znači da Trump nije imao nikakav virus kako crni virus. To je samo, znači, jedna igra za budale da kažu, postoji neki virus. Ne postoji, draga gospođa, braćo, sestre, gospodo i gospođe, ne postoji virus, nego postoji bakterija. Tačno ne mogu sve da se setim, mogu da vam nađem, a možete i sami da pogledate kako se zove, na C se zove nekako ili K se čita, otkrili su Italijani odmah posle te velike navodne epidemije u Italiji, u severnoj Italiji, otkrili su tačno kako se zove ta bakterija i očigledno da su na taj način ljude zaraživali kako se kaže, tim takozvanim virusom, u stvari bakterijom. Tako je ta smrtnost išla. Ali moramo i to da kažemo, ja ću gledati da budem što kraći, da zaključimo ovaj deo razgovora. Očigledno da su imali tu naredbu provođenja Agende 21, a na prvom mestu organ trafficking. Oni su hteli, zato su na kraju krajeva i doneli ovde krajem 2017. godine, onaj Aleksandar Martinović je doneo u Skupštini zakon o, zamislite, dobrovoljnom, o pretpostavljenom dobrovoljnom davanju organa. Pa zamislite, građana Srbije, to je znači samo za građane Srbije. Pa zamislite ko je toliko lud da svoje organe unapred otpiše, da kaže meni moji organi ne trebaju, a ne znam da li će sutra neko da ga skine snajperom, baš zato što je unapred rekao slažem se s tim. A nije rekao niko. Znači, niko se nije s tim složio, nego se automatski podrazumeva po tom zakonu, totalno nebulozno, to ne postoji nigde u svetu, to je samo ludi diktator i tiranin i terorista, znači najveći posle Hitlera nad Srbima koji je bio Aleksandar Vučić. On je, to je njegov Aleksandar Martinović, očigledno na nagovor Blaira i Soroša i Angela Hitler Merkel. Oni su doneli odluku da se donese takav sumanut zakon, da se Srbima tako po čistom, čistoj volji njihovoj očigledno oduzimaju organi i prodaju. Znači neki, recimo, bogati Izraelac ili Amerikanac kaže meni treba sad, evo kao Soroš što je tražio srce, čujem da je promenio 5 srca. To su uglavnom srpska srca, znači od žute kuće pa na ovamo. Jedno srpsko srce košta čak i do 2 miliona evra. Kaže da je to neka cifra od 1 do 2 miliona. Zato što smo mi zaista na ovoj posebnoj, Bogom danoj grudvi zemlje rođeni, gde je čista izvorska voda, gde je čista zemlja, gde je čisto voće, povrće, gde bacite seminku, tu će da nikne, znači ovo je plodna zemlja. E, mi smo znači prvi na udaru i zato se i operacijom Mojsije Izrael i nacionalisti koji su Izraelu bore za ovu zemlju kao njihov novi Izrael. Pogledajte, molim vas, sami se potrudite, pa nađite, upišite u Google ili već na Facebooku ili na internetu, potražite operaciju Mojsije. Ja sam to objavljivao u više navrata i svi moji prijatelji, uvek će vam to biti dostupno, znači na Facebooku. Ali kažem, ovde se sprema jedan takav genocid kakav se ne pamti od američkih indijanaca, od Maja, Azteka, da ne nabravim gore ovi severnoamerički indijanci koji su prošli desetkovani totalno preko 100 miliona ili 110 miliona severnoameričkih indijanaca, nije preživio genocid. I krajnje je vreme da mi Srbi ne dozvolimo istu sudbinu. Baš zato što smo Božiji narod, ne smemo da dozvolimo da nas jedan Vučić, šiptarski peder, LGBT, znači osoba za koju se ne zna da li je za muškarce, za žene, neki pričaju da su mu drugi pravili decu, neki daju dokumentaciju iz policije koju je Šešelj zaustavio pre 10-15 godina, znači da je uhvaćen sa nekom lolikom ili ne znam kako se zove, travestitom nekim u nekim seksualnim radnjama kod ekonomskog fakulteta. To je jednostavno izašlo na video, to ne može da se zaustavi, to ne može da se sakrije. Ne možeš, Aleksandre Vučiću, to da zaustaviš. Božija sila je malo jača od tebe. A to znaš i ti, to znaju i tvoji satanistički šefovi. Od Clintona, one Hillary, Killery ili onog njenog kilovog koji nas je bombardovao. I to zašto nas je bombardovao? Zato što nije hteo da se dozna o njegovoj aferi sa Monikom Levinski. Pa se onda mora i ti da budeš druga Monika Levinski, ili tako? Pa dosta nam je takvih pri ljudi, nemojte, dajte, opometite se. Zašto dozvoljavam da nam jedan ludak ovde 8 godina kroji sudbinu? Zašto dozvoljavam? Zašto dozvoljavam? Znači, 10. oktobra 2020. Vidite kako se lepo sve poklopa. Zvezde su se poklopile na nebu, da to bude 10 plus 10, 20, ili tako?
Znači, 10. oktobra 2020. godine zovem sve rodoljube, iskrene patriote, moje prijatelje koji mi se javljaju preko Facebooka, imam ih preko 12.500, moje takođe članove Facebook grupe Nemačke ratne reparacije za Srbiju i Srbiju, tu imam isto preko 15-20.000 ljudi koji su manje više i koji podržavaju naš rad i koji se javljaju i koji ostavljaju svoje komentare, da vam se izvinem, molim vas, baš vama, eto to planiram već dugo da se izvinem, jer mi u poslednjih godinu dana Facebook ne dozvoljava da pristupim vašim komentarima, evo tek u poslednjih 15-20 dana sam uspeo da počnem da čistim te objave, od kojih je mnogo i zastarelo, nisu više aktuelne, ali one koje jesu, ja sam počeo, bilo je preko 550-60 objava koje su skupile u proteklih 5-6 meseci, a evo sada, izvinjam se još jednom što je to stajalo, ja sam to već razčistio, ali ima toliko puno da evo već sam sad ponovo zatrpan sa 200-300 ovih novih. Pozdravljam vas sve, želim vam da, kao što sam vas pozvao, u subotu dođemo na taj veliki skup i da jednom zaista završimo sa tim diktatorom, da se više ne prepuštamo njegove milosti ili nemilosti, da li će nas maltretirati s maskama, da li će nas vakcinisati, našu decu ili bilo koga, ne daj Bože nikoga, da li će posle toga uvoditi mikročip ili nanočip kroz tu vakcinaciju, bez problema može da nam ubaci nanočipove, ali tako da nas kontrolišu, evo kažu najnovija medicinska istraživanja, je dovoljno da se samo za 4-5 celzijusova stepena poveća temperatura organizma i da ste vi automatski već žrtva COVID bolnice, jer ćete vi odmah završiti kao sumnjivi od COVID-a u bolnici, a tamo će vam vaditi organa, je li tako? E, to nećemo dozvoliti više, zato vas sve to još jednom pozivam, hvala Dragane na prilici da ovo završimo, znači ovaj deo. I eto, najlepše vas molim da se priključimo Srđanu Žuniću i svim ovim našim borcima u Pionirskom parku, znači ispred predsedništva, i da to završimo jednom za sva vremena sa Vučićem, da to ostane crna stranica istorije u srpskoj istoriji. Hvala vam još jednom, čućemo se u drugom delu.